izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ko je u detinjstvu bio jači, Deki ili ti, fizički? Ma, Deki. Deki? Ma, da. Znači, bilo je tabanja. A tuko me ko konja. Tuko. A reci mi, molim te, ko je prvi od vas dvojice imao afinitet prema muzici? Pošto ste blizanci, identični ste, obojca, da li se to isto momenta javljalo kod obojca? Ja sam prvi put uzeo harmoniku u ruke. A harmoniku? Aha. Da. Ja sam mislila ste odmah dobili klavijature i da ste se... Ne, ne, ne. Prvi instrument je harmonika. Moj bila harmonika. I sad moram da vam se pohvalim, častio sam sebe sad za rođendan. Aha. Jednom harmonikom da imam u svetu, u svojoj kolekciji instrumenata. Divno. Pa to je divno. Prelepo. A reci mi, molim te, ste krali jednu drugom pesme? Ne. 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 A kako sada kao odrasli ljudi funkcionišete? Ma odlično. A nema tenzije da vi se poznajete? Kako? Pa poznajete se, ma, baš ste bliski, vezani. Kako ne? Kako? Znači, fenomenalno ma, sve. Ma, odlično. Duhovit koji ti, ja njega manje poznajem nego tebe. Moram da vam ispričam sad, u stvari Maji i gledalcima. Kad smo bili na jednoj proslavi, odnosno after party posle koncerta Ace Pejovića i bili smo u Skadarli i orkestar je svirao, akustičari su bili i tražila se pesma da peva Anastasija, manite se ljudi od... Moja Anastasija. Moja tvoja. Aha. I ne znaju. Ne zna harmonikaš. Pa ja kažem, ne znaš? Evo ja ću. Aj majke, ti daj mi tu harmoniku. Verovatno šokiran. I sad krećemo mi, Anastasija dao D dur i sviram ja harmoniku. Kaže Cece meni, jeli bre, da sam juče umrla, ne bi znala da si sviraš harmoniku.